zakača. Gdje smo prvaci? Hajde malo odmor. Posle 200 km današnji tur je napokon dojel. Čekali, znači, pola 8 uveče. Krenuli u pola 6 uveče. Mislim da je to dobar rezultat za 200 km. Makedonija u celoj dužini, u stvari širini. Jeste bilo naporno, smo izdržali. Bilo je svega. I 37 da nas izmerimo.
Balkanu.